Samo je potrebno da budete ovde sa mnom u studiju. To je sve. 30.000 dinara. 30.000 dinara, imate šansu da osvojite ovaj novac. Pa gde ste? Gde je moj pobednik? Gde je neko od vas ko će mi reći koja se to izreka nalazi na ekranu? Jedino tako mogu da vam dam ovaj novac. Zato odmah telefone u ruki i pozovite moj broj ukoliko želite da uzmete 30.000 dinara. Kažite mi koja se to izreka nalazi na ekranu. Sigurno znate. Sigurna sam da znate. Ali ne znam šta čekate. Nemojte da propuštate svoju šansu. Iskoristite odmah telefone u ruke i kažite mi koja je to izreka. 30.000 dinara će biti svakako vaše. I dalje imate šansu da uzmete ovaj novac. Razmislite kako biste potrošili ovih 30.000 dinara. Ja znam kako bih potrošila, ali ukoliko ih vi osvojite, kako biste ih potrošili? Znate, sigurno znate, ali morate da me pozovete da biste uzeli ovih 30.000 dinara. Morate da me pozovete da biste uzeli ovaj novac. Jedino tako mogu da vam dam ovih 30.000 dinara. Jedino mogu da vam dam ukoliko čujem tačan odgovor, ukoliko čujem izreku koja se nalazi na ekranu.